samo da znate da za sve treba pravi pristup. Znaš što mislim kad to kažem? Pa je ovako. Imam ja ovde lokalnu prodavnicu koju idem svaki dan, već 2 godine. I grozno je, pošto ne znam je li taj nemački i ono malo što sam naučila, te moje konverzacije s kasirkama su uvijek onako, da van počnemo, kako ste, pa kako su deca, pa gde su deca, pa ja kažem da tečnom nemačkom sa srpskim akcentom, ali kažem, to su kod kuće, su sa tatom, su sve super, baš i lepo, i onda ona krene nešto se šali, ha, pojma nema šta priča. No to i neko, ali ima, sad, ima jedna kasirka za koju ja već 2 godine sam mrtva, ubeđena, da me mrzi, jer sam dođoškinja. Imam sad, ja sam tu razvila teorije o njoj razno razne i žalim se mužu kako je stvarno grozan osjećaj čovječe kad god odeš u prodavnicu, sve ti se smeškaju, samo ono, nešto namrgođena, večito nešto, i se osjećam krivom kad napunim kolica, pa se osjećam krivom što ne znam da priđam. Tako nešto sam se ja bila ubeđena da žena ima nešto protiv mene. Stigla sam i do politike. I sad dešava se najgori mogući scenario, ono kad mene šalje mene Milan da kupim... Halo, haben Sie Schlüssel? Šalje me da kupim, jel? I ja svaki pokažem, nemoj ko Boga te molim, stvarno, ja moram to ja. Rođena, pa sad izmijam prodavnici, nema veze, reći, ajde Jelena, emancipovana si žena, imaš 4, skoro 3 godine, 4 dece, šta ti bože, konzervetino, seljan, čur, od sram te bilo, od sramota te dodeš u prodavnici i kupiš nešto što se kupuje u prodavnici. Iskupin je kasu, ti dođem na kasu i onako, stvarno, vrlo civilizovano, krenem i onda, dođem, kažem, haben Sie, to znači, izvinite, ili imate, ona kao, was? Ja kažem, prezervativen, kondomen. Ona kao, was? Ja sad već sad si služim, ja kažem, durak. Ona kao, kondomen. Ja, ide i sad mi pokaže neki Billy Boy. I ja kažem, ne, Billy Boy, ne, vielen Dank, durak, ne, okej, vielen Dank. A ona kaže, i kaže, no, kaže, sad na nemačku, da ne davim sa mojim nemačku. Kaže, na što, Billy Boy ne valja? Kaže, ma ne valjaju. I sad ja vidim, ona konačno priča sa mnom. Ja kažem, ne valja, nešto, stvarno, groz, nemoj da nikad ni da probaš. I ona kaže, počela da se smeša žena, upiša se od smeka. I mnogo sam sad srećena. Nema ni nacizma, ni fašizma, samo ima promašenih tema. Morate da nađete slabu tačku sagovornika. I onda odjednom imate dijalog. Mislim da me gleda sin. Teenager. Nisam sigurna da ću moći pustiti.